Kako je došlo do saradnje između Elma i tebe? Pa, naši menedžeri, naše produkcijske kuće mnogo dobro sarađuju već godinama unazad i eto, pojavila se jedna pesma za koju nas je Deki Kostić zvao i rekao da vidi nas dvoje u tome. Tako da mi smo to poslušali i složili smo se sa njim. Tek kada smo pokušali, probali sve to, videli smo koliko to sve super zvuči i iskreno jedva čekamo da je čujete vi. A nije tvoje, reči nisu tvoje, ali tako? Ti nisi tekstopisac? Ne, nisam ja tekstopisac. A možda vam otkriješ neki stih? Pa ne, baš stih, ali ajde, mogu ti otkrijem da se tu radi o dvoje koji se vole, koji su kao pas i mačka, ali opet se bore za tu ljubav, neku njihovu, sve to na kraju lepo ispadne. Dobro, da li je tačno da je ova saradnja, da niste jedno drugom plaćali da učestvujete u spotu? Ne, ne, ovo je totalno spontano, na obostrano zadovoljstvo. Da, jel slušaš privatno njene pesme, da li... Da, dosta i pevam na nastupima i slušam i ovo je stvarno, Elma je pazarka, moja mama je pazarka. Tačno, to je pričala takođe, da su vam se energije poklopile da. Zbog toga, verovatno. Sećam se, mlad sam bio dosta, bio sam klinac, kad god vidi majka Elmu na televiziji, ovo ti je sine naša pazarka, znaš, ja sam uvijek mi neko bilo drago i eto sad sam došao do toga da snimam pesmu sa njom. Da. Reality više ne kod tebe, ali tako? Ne, hvala. Koja je ta cifra za koju bi ti ušao ili ne postoji nove? Ne postoji cifra, stvarno ne postoji, ali bukvalno ne postoji ni broj nula, ni ništa. Ništa te ne interesa, završio si tu etapu svog života. Baš tako i nekako ne gledam ni to kao nešto loše, jednostavno to je nešto što je opet izašlo dobro po mene, nekako uspao sam kroz sve to da prođem jedno veliko iskustvo, izborio sam se sa svim tim, ali ostalo je daleko zemlje. Mnogi komentari se upoređuju Dalilu, Cara, Dejana sa tvojom situacijom iz prvog realitija. Da li imaš favorita u ovom realitiju sada i kako ti komentarišeš taj ljubavni trougao njihov? Pa ne znam, kažem ti, to su odrasle osobe, svako radi šta ono misli da treba. Ja, kako god mišljam, nikad nisam nikome volao da sudim na osnovu nekih postupaka i bilo čega. Sve ima neku dublju priču svoju. Kažem ti, opet, ako menjaš svet, menjaš ga od sebe, ne gledaš da menjaš od drugih ljudi i ljudi koji to, ne znam, i kude i sve, ne samo njih uopšte, nego bilo koju osobu, nekako imam osjećaj da ljudi danas traže mane drugima da bi nekako našli opravdanje za neke svoje mane. Jednostavno, radite na sebi, napravite što više i bit ćete srećni i zadovoljni. A što se tiče favorita, nemam pojma, ja bi Janjuša onda pobedio. Ti si ranije pričao za Janjuša, kakav ti je sad u ovoj sezoni on? Pa super, on je, znači, ono, duhovit, mnogo duhovit osoba, on je humor na dve noge, jednostavno treba se drži toga da, baš kao što i jeste do sada, mnogo je zanimljiv sam po sebi. Šta misliš, hoće biti on i Deniz zajedno? Ne znam, stvarno, nemam pojma. Kako ti je ta devojka? Ne vjerujem, čudna. Čudna. Ali ne mislim da ima lošu dušu. Da. A Dalila, šta misliš o njoj? Da li se znate od ranije? Pa ne znam, kažem ti, nemam neko više, jednostavno... To su, kažem ti, opet neke životne priče koje te dovedu te neke okolnosti, ali ne odjednom, to je nešto moralo da traje da bi došlo od toga. Tako da, kažem ti, ne treba nikome suditi. Da. Koliko ti je podrška tvoja partnerka Jelena, sad je tu sa tobom na snimanju, koliko ti to znači i da li ti pomaže oko pesama, oko spotova, znam da je oko albuma pomagala, pa da li... Pomoga mi dosta, ona je onako, najviše kod tih stylinga, kod tih nekih sitnica na koje ja, mislim, koje mene razmišljam, tako da, bitno mi je da čujem šta ona misli, jer ja, nekako imam dosta poverenja u nju, što se tiče, kad mi kaže ovo ti dobro stoji, ovo ti ne stoji, nemoj ovako, nemoj onako, uglavnom, dve glave su pametnije od jedne. Tačno. Da li se više zarađuje kao pevač ili kao tekstopisac? I da li planiraš možda da se baviš u budućnosti pisanjem pesama aktivnije? Pa radim, ja pišem pesme sad. Mislim, nisam nešto sad radio na tome da radim kao da ja još prodajem neke pesme i nešto da pišem za druge. Ali eto, u sebi sam radio pečic pesama i vidim da mi to lepo ide i vidim da dosta mi se ljudi javilo kao aj probaj da napišeš tekstama, probaj da napišeš, sviđa mi se to što radim i sve više i više sam u nekim tim vodama, tako da volim to i očekam da ću u budućnosti baviti, da ću se u budućnosti baviti.